imaš godina? 9. 9 godina. I zašto si izabrala baš ovaj ples? Zato što sam dugo htjela da idem na ples, pa zbog Božićne škole sporta sam odlučila da krenem na Swandance. Kako ti se čini ovde? Super je. Učimo razne koreografije. Hoćeš li da nastaviš da se baviš plesom i posle Božićne škole? Super. Kako imaš godina? 7. 7 godina. Jesi li prvi put na plesu? Da, došla sam prekiče. I kako ti se čini ovde? Baš mi se sviđa. Šta ti se sve sviđa? Učimo lepe pokrete i cool pokrete. Odlično. Jel bi volela da nastaviš da se baviš plesom i posle Božićne škole? Da. Jesi naučila neku koreografiju već? Da. Koliko imaš godina? 10. 10 godina. Jel dolaziš na probe plesa ili si sada prvi put? Sada sam prvi put. Zašto si izabrala baš Swandance? Pa Swandance sam izabrala zato što je jako zabavno, gledala sam stalno kako igraju i baš sam htjela da dođem ovde i ja da probam. I jel ti se dopada sada? Da, super je. Šta ste naučili sve? Pa učimo razne plesove, razne koreografije i jako lepe pokrete. Da li je naporno? Pa nije. Ako želimo da radimo, onda nam nije naporno. Bravo. I reci mi na kraju, da li bi želela da nastaviš sa treniranjem i posle Božićne škole? Naravno.